Gorane, hoću da nastaviš malo o vračarima, vračarima. Skoro smo sve rekli, ali ima znači te agencije vračarske koje nisu baš tako povezane sa vlaškom magijom, ali oni imaju neku drugu magiju. Zapravo svi su oni isti, svi u jedno kolo igraju i u jednu trubu sviraju. Znači, ne idite kod vračara i gatara, nemojte tražiti pomoć od njih, jer oni su sluge satanske, varaju narod, varaju i sami sebe i sve oko njih, tako izbjegavajte da idete. Mnogi će vas upućivati tamo, mnogi će se hvaliti kako su bili, kako su im pomogli i tome slično. Nemoj da im verujete, jer to nema nikakve veze sa Gospodom Bogom. I kao što rekoh, ne trpe istinu evanđelja, kada počne čisto da im se govori evanđelje i pominje Gospod Isus Hristos, onako kako je zapisano u Novom Zavetu, oni to ne podnose i beže od Gospoda Boga. Ima sada, video sam, pošto neki put sam na TikToku, neki put ga obrišem, jer nema tamo šta da tražim, hteo sam par puta tamo da svedočim, ali toliko ima tih paganskih stvari da nije mi mesto tamo da budem, pa neki put uđem, ali većinom izađem i obrišem TikTok, tako da, evo, trenutno nisam na TikToku. Tamo na veliko se promovišu vračare i gatare. Čak su neke veštice, koje same su sebe nazvale da su veštice, počele protiv hrišćana da govore i protiv Gospoda Isusa Hrista, ali zaključuju da ne možeš da uđeš direktno da im se obratiš, nego možeš samo preko poruke, ali oni su toliko prefrigani da ti jednu poruku kada napišeš, ona pola sata će govoriti o toj jednoj poruci koju si joj napisao, da ne možeš više doći do reči i na kraj ovi ostali likuju i kaže, vidi je kako je moćna i silna, kako je učutkala, kaže, te hrišćane, te koje slede Gospoda Isusa Hrista, i onda svi zajedno hule na Gospoda Isusa Hrista. To su oni koji hule na Gospoda Isusa Hrista i njima bi trebao da se suprotstavljaš, a ne na decu Božiju, sluge Gospoda Isusa Hrista koji šire evanđelje. Znači, treba hrišćani da se ujedine i da stanu nasuprot tim vračarama i gatarama koje same sebe proglašavaju i uzdižu kako su one veštice i kako su superiornije, čak hule direktno na Gospoda Isusa Hrista, pominju Isusa, ismevaju Isusa i takve stvari. Onda ima ovih vračara gatara koji gledaju tarot karte i oni isto su protiv hrišćana, protiv hrišćanstva i tome slično. Jednom sam direktno svedočio, a on je govorio, ti meni, kaže, citiraš Stari Zavet, mi živimo, kaže, po novim. I svet kada ga sluša misli stvarno da on živi po Novom Zavetu, a zapravo on ne živi ni po starom, ni po novom, dakle, odbacio je cijelo Sveto pismo, a pravi se da je veliki pravoslavac, a zapravo nema ni P od pravoslavlja, samo se krije iza pravoslavlja. Možda je upisan, kršten kao mali pravoslavac i sad on zamišlja da je neki veliki pravoslavac, a zapravo čim gleda u tarot karte i uči narod tarot kartama, on nema nikakve veze sa pravoslavljem niti sa Gospodom Isusom Hristom. I kada sam njemu pokazao gdje se sve u Novom Zavetu nalazi i gdje Gospod pominje, čak u otkrivenju, na zadnji glavama otkrivenja je zapisano ko neće naslediti Carstvo nebesko, i onda tamo kaže psi, idolopoklonici, i onda kaže vračari, gatari, svi su oni napolje i neće ući Carstvo nebesko. I onda sam mu našao tamo još 10-ak citata iz Novog Zaveta. On je onda počeo da huje na Novi Zavet, da prezire Novi Zavet, da se pravi pametniji, kako mi ne znamo ko je Bog, šta je Bog, da je to uzvišena sila nebeska i tako dalje. Počeo te njihove vračarske filozofije koje koriste i astrolozi i jedan put narod počeo da likuje, da ga uzdiže, da
ga hvale kako je on inteligentan, kako je rečit, kako mu ja nisam mogao ništa, kaže, reći ni dokazati, ali opet ne možeš da uđeš direktno da razgovaramo, nego ja preko poruke, a on dok ovdje na YouTube-u ili na ovakvim emisijama ljudi mogu da se uključe uživo, dok Vračari Gatari ti ne daju da se ti uključiš uživo, jer superiorniji su od bilo koga koji piše poruku, a on na tu poruku može sve i svašta da kaže. Ali meni je dao Gospod veštinu da sam brzo kucao, pisao poruke, tako da me je blokirao, da više ne mogu ništa da mu pošaljem, a ono što sam ja pisao, sve i svašta je napričao. I onda sam video pa ovo ne vredi, tako ne mogu ništa da mu dokažem, on samo zloupotrebljava ono što mu dajem. Tako da sam naletao na mnoge Vračare i Gatare. Čak sam se suprotstavio i ovima što su na televiziji, što kao gledaju horoskope, što ih zovu kao velike i specijalne goste u emisijama. Njima sam takođe pisao i govorio, ali oni su ubeđeni da oni služe nebeskome tvorcu i da taj horoskop i to u šta oni gledaju, to je dao sam Gospod Bog, a da mi smo staromodni i tako tome slično, koji se držimo Gospoda Isusa Hrista, kako je zapisano u Svetome pismu. I što se tiče pravoslavne crkve, moram i to da kažem, oni brane i zabranjuju TV kućama da oni koji čisto veruju onako kako je zapisano u Svetome pismu budu pozvani da gostuju na televizije, a nikada ni u kojem slučaju nisam pronašao niti našao da su zabranili Vračarima i Gatarima da učestvuju u TV emisijama. Zašto nisu rekli TV kućama, mi smo zemlja pravoslavna, nemojte više puštati Vračare, Gatare, budiste, hinduiste i te takve bele magove, crne magove, bioenergičare, ni jednu zabranu njima nisu dali, ali hrišćanima koji veruju onako kako je zapisano u Svetom pismu, koji nisu deo pravoslavne crkve, njima je zabranjeno da učestvuju u TV emisijama. I kao što sam rekao u prošloj emisiju, najmanje jedan put, dva put, najviše 3 put da neko učestvuje i odmah dobije zabranu, nema više. Samo oni koji pripadaju Srpskoj pravoslavnoj crkvi mogu da govore na televiziji u vezi Boga ili Svetoga pisma. Ali kao što rekao, nikada nisu branili ovima što sam ih nabrojao. Drugo, 90. godina izašao je onaj film Isus iz Nazareta, mislim da je to Evanđelje po Luki bilo i bilo je sinhronizovano na srpski. Niko osim pravoslavne crkve nije se usprotivio protiv toga filma koji je čisto po Evanđelju urađen. Bunili su se da taj film se ne emituje po bioskopima ili po bioskopskim salama gde su ljudi mogli da odgledaju film, a posle da dobiju i Novi Zavet pri izlasku iz bioskopske sale. U to vreme Hindusi su isto neke njihove filmove puštali, oni su zabranili da se pušta film o Isusu, ali te Hinduse nisu zabranili i oni su dolazili u one njihova odela hinduistička i propagirali tu njihovu hinduističku verovanje i njima nisu branili, ali istinito evanđelje i ono što je bilo to su branili, tome su se suprotstavljali. I u to vreme je bila eksplozija vračarstva i gatarstva. Posle se umešala država, navodno neke je pohapsila i tu je bio mir jedno 10 godina i posle su ponovo počeli da ih zovu na televizije i tome slično i evo dan danas oni su glavni govornici, ljudi uživaju da ih slušaju, mnogi im se poveravaju, ispovedaju im se, mislim na Vračare, Gatare, bele magove,
bioenergičare i tome slično. Što je brat Dragan pomenuo, gine narod moj jer nema znanja, veli Gospod Bog u Svetome pismu, a oni koji treba da im daju znanje, ne daju znanje onako kako stoji u pismo, već im daju znanja kako ljudima svrbe uši i ljudi to vole da slušaju i da idu tim širokim putem koji vodi u propast, u pakao ognjeni, umjesto da idu uskim putem koji vodi u Carstvo nebesko. Tako, nemojte da verujete ni jednoj vračari, ni jednom vračaru, niti oni koji gataju, niti oni koji bajaju, niti oni koji skidaju uroke, sve su to sluge sotonske i daleko su od puta Gospoda našega Isusa Hrista Spasitelja. U današnje vreme možete da kupite Sveto pismo gde god želite, možete preko mobilnog telefona aplikacije da ga imate, možete, ako nemate novac, besplatno da ga dobijete, možete da odete u katoličke hramove, pravoslavne hramove, tamo možete isto da kupite Sveto pismo, samo tamo će da udare malo veće cene, jer to je kao Sveto pismo, trebate više da platite, tako da će da vas malo udare po džepu, jer je to sveta knjiga, da bi se malo i na Svetom pismu obogatili. A zapravo oni kao crkva, kakva daje, ima financije, može da poklanja Sveta pisma, ali oni žele i nad Svetim pismom da se obogate. Tako imate Sveto pismo od 1000 dinara do 3000 dinara, to kažem realnu cenu, a u pravoslavnoj crkvi ćete ga kupiti za 37.000 dinara, zamislite, to je kožni povez, ima kožnu potrolicu. Znači 37.000 za Sveto pismo. I onda čovjek kaže, pa nije to za mene, neće ni kupiti, ili ga kupe. Znam mnogi koji su kupili Sveta pisma i drže ih u regalu ili u nekom plakaru i to ne smije se čita, to je svetinje nad svetinjama i to tamo stoji. I znam čitavu jednu generaciju ili porodicu koja je umrla, a nikada to Sveto pismo nisu ga otvorili. I znam jedno da je njihov sin, to kad sam ja još bio mali, mi je otvorio Sveto pismo da ga vidim, da se pohvali kako ga ima i kako je to lepo, urađeno, ukrašeno, pozlaćeno. I kad je videla njegova mama i njegova baba, on je dobio batina, a Sveto pismo je vraćeno i rečeno je to ne sme se dira, to je svetinja. I umrli su svi, a niko ne zna šta je zapisano u tom Svetom pismu, a oni su ga držali kao zaštitnika kuće i tome slično. Znači, Sveto pismo je dato da se čita i trebamo ga čitati. Sjećam se ja, Novi Zavet je bio 200 dinara, to je bilo pre mnogo godina, i bio sam, dalje bilo Ivanovo, ne mogu se sjetiti tačno kako se zvalo, da li Ivanjica, to mesto gde sam bio, ajde da uđem u pravoslavnu crkvu da vidim da li imaju Nove Zavete i tome slično. I bio je neki mali Novi Zavet, storitski, sa blagoslovom patrijarha Pavla, i ja pitam koliko košta, oni kažu 2000. Pa kako ja kažem, to isto Sveto pismo je u biblijskoj Rigi ili Biblijsko društvo Beograd ili Biblijsko društvo Srbije, tako se zvalo, mislim, u to vreme, Biblijsko društvo Srbije, taj Novi Zavet je 200 dinara. A oni traže 2000 dinara za taj mali Novi Zavet. Ja pitam, pa što ste toliku cenu, ko će to da priušti? Pa kaže, kad mogu da idu po kafanama i na takvim bludnim mestima da troše novac, mogu, kaže, i da kupe Novi Zavet za 2000 dinara. A zapravo oni time odbijaju ljude da kupe Sveto pismo. I onda zašto gine narod? Gine narod jer je bez znanja. Nema znanja, ne čita Sveto pismo, ne zna, pa kaže imaju žitije sveti i predanje starih. Ali niko od njih nije ni to kupio da čita.
ali Sveto pismo je zapravo knjiga nad knjigama koja treba da se čita. Žitije sveti i predanje stari slično je nešto poput propovedi ili istorijskih zapisa koje neko nekada prepričavao s kolena na koleno, pa su kasnije ga zapisali. Zapravo to je neko predanje koje je upisano u knjige, ali kad se proverava kroz Sveto pismo vidi se da odudara od Svetog pisma, ali ja sam sad malo skrenuo sa teme. Oni prvi bi trebali da se suprotstave, pošto kažu ja sam Srbin, ja sam pravoslavac, nisi Srbin ako nisi pravoslavac, pa zašto pravoslavlje ne ustane i kaže dosta bilo Vračarom i Gatarom. Oni znaju da ustanu i da se dižu protiv hrišćana koji veruju čisto onako kako je zapisano u Sveto pismo, a neće da ustanu i da se suprotstave vračarstvu, gatarstvu u Srbiji ili na Balkanu i da kažu dosta je bilo, mi smo hrišćanska država. Ne, oni njima ne brane. Oni slobodno sa njima gostuju na televiziji, tako varaju narod. A ovi sarađuju, pa navodno šalju ljude u pravoslavnu crkvu da se mole tamo na nekoj ikoni na kojoj Vračara kaže da treba toga dana u toliko sati da ode u hram i tamo će biti izložena ta i ta ikona, tu ostavi novac, pomoli se, celiva ikonu i kaže svi grijesi će ti biti oprošteni i svaka magija će ti biti razrešena. Znači, Vračara i šalje u pravoslavnu crkvu. A ovamo ne mogu da trpe ime Gospoda Isusa Hrista i kada im se čisto priča kroz evanđelje. Kao što je Dragan rekao, ima tu neke veze povezane. Dok sveštenici, kada ih pitate, oni će odgovoriti ne, kaže, mi nemamo ništa veze sa njima i oni nisu deo crkve, što jeste istina, ali nikada javno nisu ustali na televizoru, nikada javno nisu zabranili da oni imaju udela i učešće u TV emisijama. Dakle, da zaključim, bežite od Vračara i Gatara, oni su sluge sotonske, nisu Božije, držite se Gospoda Boga, jer kaže Gospod Bog, zašto pitate Vračare i Gatare pored mene živoga Boga? Pitajte Boga za savjet, a ne Vračare i Gatare. A kako možete pitati Boga? Čitajte Sveto pismo i Gospod će vam govoriti kroz Sveto pismo. Sve što vas interesuje zapisano je u Svetome pismu, kako ćete duhovno da živite, kako da se izborite ako ste upali u neke neprilike, neke duhovne borbe, sve je lepo zapisano u Svetome pismu. Isus je lepo sve rekao, apostoli su sve lepo rekli, zapisali. Znači sve što je predato od Hrista i apostola, to je zapisano u Novome Zavetu i pored Novoga Zaveta nemate vi druga neka predanja od apostola Isusa, ne, sve što je bilo potrebno zapisano je u Novi Zavet. Tako želim svima puno Božjih blagoslova, držite se Gospoda Isusa Hrista i njegove svete riječi i bežite od Vračara, Gatara i svih ostalih koji nemaju veze sa Gospodom Bogom. Toliko od mene.